Jedan od najmlađih učesnika Beovizije ikada jeste 21-godišnji Boris Subotić sa autorskom pesmom Vrati mi, sa kojom će se predstaviti publici prve polufinalne večeri. Kako će se u trci za predstavljanje Srbije na Euroviziji naći rame uz rame sa velikim imenima iz sveta muzike, pitali smo ga da li ima dozu treme. Ne postoji barijera iz razloga što mislim da treba budem zahvalan što sam dobio priliku da sa 21 godinom gledam kako to neki ljudi koji se već dugo bave muzikom rade. Tako da neki strah zbog toga ne postoji. 2010. godine bio je na izboru za predstavnika na dečijoj pesmi Eurovizije, a zatim sreću okušao i u brojnim drugim takmičenjima. Te nas je zanimalo da li su i zvezde Granda bile njegova opcija. Bilo je jedno momentu dvoumljenje da li bih se prijavio ili ne, ali negde bio sam u par show programa, mislim da je bilo vreme da izbacim neku svoju pesmu, tako da ali ko zna. Možda jednog dana se i pojavim u Grandu. Aranžman za pesmu Vrati mi radio mu je Miloš Marković, sin legendarnog pevača Čede Markovića i član tima Ane Bekute u Zvezdama Granda, a Boris otkriva kako je došlo do saradnje. Miloš i ja se poznajemo od 2012. Učestvovali smo zajedno u show programu Ja imam talent. I negde par godina pratili smo se na Instagramu, ali nismo imali neku komunikaciju i razgovor se dogodio slučajno. Živimo blizu jedno drugog, ja sam otišao na kafu, između ostalog je čuo da pišem pesme, čuo je pesmu. U tom momentu sam ja bio pred potpisivanjem nekog ugovora, gde bih verovatno završio jako nesrećan. I negde on je predložio da ipak malo ja porazmislim o svemu što planiram da uradim. Izabrali smo pesmu, prijavili smo se, on je uradio aranžman i ne bih rekao da mi Miloš samo profesor, Miloš je u ovom projektu sve. Iako jako mlad, čini se da nema problem da hvali svoju konkurenciju, te je pred našim kamerama naveo svoje favorite na ovogodišnjoj Beoviziji. Svidjelo mi se dosta pesama, negde moji favoriti su Anđelina i Origami, Ivona i Znam i moram da priznam Sarajevo i Muškarčina jer veliki fan Sarajevo. A da li sebe vidi kao zvezdu u narednih nekoliko godina i kakav muzički pravac će gurati, Subotić odgovara. Pa mislim da sam jedan od rijetkih od mlađe generacije koji bira pop muziku kao svoj glavni žanr. Tačno. Tako da, ne znam s kim bih uporadio da bih volio da imam karijeru kao neko, ali Željko Joksimović je svakako umetnik koji se meni dopada po svim aspektima, odnosno sve što izbacuje meni se dopada. Tako da negde to je nešto ka čemu bih, ako treba da biram, težio.